Znate kako smo svi imali snove i planove kada smo bili mali. Međutim, onda porasteš i shvatiš da se snovi ne ostvaruju tako često i tako lako. Ali ponekad prava prilika vas sačeka iza ugla i sve što treba da uradite je da je prepoznate i zgrabite. Ja sam svoju priliku prepoznala kada sam čula za Naksi zvezdu. I pokušala sam. I ušla sam među 10 kandidata za novog voditelja Naksi radija. A sada se sa vama vraćam u dan kada se moj san ostvario. Vidjet ćemo malo kasnije o tome da li je Sanja nova naša Naksi zvezda, je to Marko. Za te stvari bolje me zanemari. Pitam se tko si sad ti? Ko ste vi stvarno vas dvoje ljudi? A? Ja sam Marko. Čuli ja ste? Ja sam Sanja. Ja sam Marko. Osoba A. Osoba B. Broj 1. Broj 2. Broj 9. Iako je trenutak jako napet, naši kandidati za novu Naksi zvezdu, Marko Matić i Sanja Injac, su, kao što možete čuti, krajnje opušteni. Ili je možda to moja greška? Sreće pa ne vidite. Trema bije. Ljudi, da priznam, trema bije mnogo. Evo, ja ću da vas držim i za ruke i za sve što je potrebno. Ja ne mogu da vam opišem koliki kamen meni pada sa srca što se završava svo ovo takmičenje. Jako mi je žao što će neko od vas dvoje napustiti ovo takmičenje. Pa da čujemo šta će se desiti i ko će biti nova Naksi zvezda. Pobednik druge sezone najpopularnijeg radijskog realitija Naksi zvezda je Sanja Injac. Sanja! Naksi zvezda je dobila svog pobednika. Evo, Sanja i Marko se ljube i grle u stilu pravih rivala koji se vole. 2 mjeseca čekamo na ovo, dobili smo novu Naksi zvezdu. Prva Naksi zvezda ženskog roda. Sanja Injac, i njoj je pao jedan ogroman kamen sa srca. Sanja Injac, koliko već od 4. januara sa njom ćete se družiti u jutarnjem šovu Naksi radija od 7 do 10 svakog radnog dana. Ovo je završetak drugog radijskog reality show programa Naksi zvezde, koji je trajao protekla 2 mjeseca, 10 takmičara, 15.000 glasova, mnogo ljudi, mnogo smeha, mnogo svega, a pobednik i završna priča svega toga zove se Sanja Injac. Hvala celom Naksi timu, vrlo sam ponosna što sam postala deo ovog tima, to mi jeste bio cilj. Trudila sam se i došla sam do tog uspeha i preporučujem svima u buduće opušteno. Upusti se i uživaj, javi se slobodno, prijavi se za Naksi zvezdu. I to bi bilo to, ja se izvinjam, ne mogu više. Od mene dosta. Ko će biti sledeća Naksi zvezda?